Za oveče ovo će da bude jedna duga noć. Imamo dva glavna problema. Prvi problem su ovi tipovi. Tipični razbojnici. Da je sve uobičajeno, to uopšte ne bi bio problem. Predaj ga meni odmah. Osim što postoji i drugi problem. Dođi i uhvati me, kretenu. Jedan mudrac je jednom rekao da svako ko mrzi decu i pse ne može da bude u potpunosti loš. Kao što sam rekao, biće ovo jedna duga noć. Dobro si, Raf? Kako možeš da sediš i pričaš kad je on tamo negde? Možda je povređen. Kao što sam ti rekao, moramo da organizujemo potragu, da pretražimo sve što znamo. Ali mi ne znamo sve. Pa, znamo da je učitelj Splinter primio veliki udarac kad smo se borili protiv sekača. I to za mene. I kada smo ga tražili posle borbe, on jednostavno nije bio tamo. Detaljno sam pregledala policijski snimak i nisam našla ništa što liči na velikog pacova. I znači, trebali bismo da izađemo i da ga tražimo. Tražili smo ga, Raf, ali učitelj Splinter bi mogao da bude bilo gde. Kako da pretražimo ceo grad? Jedan po jedan deo. Raf, nije pravo vreme za razmišljanje usijanom glavom. Naše vozilo je samo nekoliko sati udaljeno od ulice u kojoj smo ga tražili. Mogli bismo da pokrijemo više prostora. U redu je. Idi izduvaj se, Raf. Možda ćeš i da nađeš nešto tamo. Računaj na to. Samo sedi i priča celu noć. Učitelju Splinter? Učitelju Splinter! Gde si? Opa, zdravo! Šta mi to imamo ovde? Nađite ga što pre. Šef kaže da ovo moramo da sredimo još noćas da bi on mogao da ide do vrha. Jer kad on ide gore, svi idemo gore. Treba li da vas podsjećam šta će da se desi ako ne uspemo da ga ponovo uhvatimo? Nađite ga! Nema ga ovde. Onda pokušaj u sledećoj ulici. Ne, mali, ostani dole. Izađi, izađi gde god da si. Ne, mali, ne. Ostani dole. Vreme je da prestanemo da se igramo od čorave bake. A šta misliš o tome da se ti sakriješ? Wow. Brojim do tri. Jedan. Pogrešno vreme za noć, veštica, nakazo. Dva. Okej, momci, vreme je da izvučemo ovog baticu iz njegovog kostima. Tri. Ha!
sledeći. Nemojte da se stidite, momci, ima dovoljno za sve. Šta si ti? Ja sam zelena osveta. Zelena osveta? Da? U redu, nema veze. Ne voliš zelenu? A šta misliš o crnoj i plavoj? Drži ga! Dođite, pa tek smo počeli. Beži. Šefe, imamo problem. Samo mi recite da ste uhvatili malog. Da, da bi se uhvatila. Šta? Koliko ih je tamo? Da, mali pobegao. Jedan? Slušaj ti, Vizeli, to slušaj dobro. Uzmi celo vojsko ako ti je potrebno, samo mi dovedi tog malog. Može da dođe do gangsterskog rata sada kad se sekač više nije tu i ništa neće da stoji na mom putu. Ništa. Mali, u redu je, ne ujedam. Ja sam jedan od dobrih, stvarno. Ajde, dođi, idemo odavde. Ne boj se. Kako se zoveš? Slatko. Stvarno slatko. Sad se samo smiri. Čoveče, mrzim decu. U redu, znači prošli smo strašni deo. Do sada 3 za malog, 0 za Rafa. Ali izjednačit će se rezultat zaista brzo ako ne budeš smirio te ruke. Kako se zoveš, kornjačo? Rafael! Pa, mali, čime si tako iznervirao one glupane? Nemoj da me zoveš mali. Zovem se Tyler. I ovo mogu sam da rešim, kornjačo. Dobro, nemoj mi reći. I onako nemam nekih drugih problema. Samo ću da te odvedem na sigurno mesto i odoh ja odavde. Odlično. Baš odlično. Ne možeš da se sakriješ od ninđe, mali. Ostavi me na miru. I ne možeš da se sam boriš sa onim glupim razbojnicima. Mali si. Povredit će te. Rekao sam ti da me ne zoveš mali. I nemoj da mi šefuješ. O da? Da. O da? Tamo ti je policijska stanica. Iz očiglednih razloga ja ne mogu tamo da uđem. Reci im gde živiš i oni će te odvesti kući. Ali... Idi tamo! I bez trikova, gledam te odavde. Klinci. Reci mi šta se dešava s tobom ili ću te vraćati nazad celu noć i bit ću sve više iznerviran svakog puta. U redu, u redu. U redu, okej. Počelo je danas posle škole. Uradio sam domaći pa me je sestra pustila da gleda moj najomiljeniji film svih vremena. Onda je moja mama došla kući. Bila je stvarno srećna. Ona je novinar i donala je kasetu na kojoj je snimljen jedan loš tip. Taj snimak bi ga oterao u zatvor. Ona bi postala poznata zbog toga. Pretpostavljam da su ti loši tipovi saznali za kasetu. I želeli su da ju uzmu baš jako. Mama je znala da će oni da nas ubiju ako im bude dala kasetu. Tako da im nije dala.
Rekla mi je da moram da budem hrabar. Dala je meni kasetu i rekla mi je da bežim. Mama, vratit ću se po tebe. Obećavam. Ajde, dođi, mali. Ej, za njim! Uhvatite to derište! I tada si se ti pojavio. E, da ne izmišljaš ti sve ovo. Stvarno imaju tvoju mamu. Da, idem nazad da ih razbijem. Loša ideja. Vidi, mali. Tyler, vidi. Ako je tvoja priča istinita, obećavam da ću spasiti tvoju mamu. Ali prvo moram tebe da odvedem na sigurno mesto. Nema šanse, nećeš me otkačiti. A šta treba da uradim da bih te ubedio? Jako je opasno. Želećeš... vidi, Tyler, ja znam kako se osjećaš. Moj otac je takođe nestao. Pokušavao sam da ga nađem i onda sam naišao na tebe. Stvarno? Stvarno. O, kako je to dirljivo! Predaj mi malog odmah. Dođi, uhvati me, kretenu. Razbiću ih. Ja. Mali, imamo problem. Ne vidim ništa. Mali, gde si? Vrti mi se u glavi i ne mogu da vidim. Ovdje sam odmah iza tebe. Moram da te izbavim odavde. Ako budeš trčao pravo, naletećeš na mršavog tipa. Pa! Pazi, skreni na tu stranu! Na koju tu stranu? To je bio zid. Trebao si da mi kažeš jedan sekund ranije. Idu za nama. Nastavi da ideš. Levo. Drugo levo. Podigni svoju levu ruku. Zašto? Samo uradi to. Uradio sam. Penji se. Drž se, mali. Tyler, gde je ova stvar pričvršćena na zid? Ovde. Okej, idi ti prvi gore. Kupitnici jedni! Nađite drugi bus! Beže nam! Okej, nastavi da ideš pravo. Naići ćemo na stepenik. Hej, Tyler, gde nas vodiš, mali? Još samo malo. Tu smo. Ovo je mesto gde su odveli moju mamu. Okej. Reci mi šta vidiš. Vidim nekoliko glupana koje ću da razbijem. Polako, mali. Prvo razmisli pre nego što bilo šta uradiš. Ne možeš samo da uletiš tamo ko usijana glava. Hej, slušaj me, usijana glavo. Šta? Ništa, pa samo nešto što su moje braća pokušavala meni da kažu. Hej, Raf, pogledaj! Ne mogu da pogledam! Eno je! Mama je dole, moram da siđem! Taj, sačekaj ovde gore! Neću da čekam ovde, ne mogu! Obećao sam joj, obećao sam da ću da se vratim po nju! Obećao sam! Okej, u redu, ali ovo radimo zajedno. Ti ćeš da budeš moje oči. I nemoj da me zakucaš u zid ovaj put! Da, važ. Moramo prvo da utvrdimo signale. Evo šta ćemo da uradimo. Fuh!
Dobro je što ovi momci stavljaju mnogo losiona posle brijanja. Da ti dam savet, odustani odmah. Spasi se muka. Hej, trebalo bi da ti zahvalim što si mi olakšao stvari. Trebalo je samo da čekamo i ti si ga doveo kod nas. Imamo ga, gazda! Znači, ovo je kostimirana nakaza koja mi je napravila toliko problema. Znaš li šta ja radim onima koji mi prave probleme? Materam ih da plate, lično. Mali, reci mi gde se nalazi. Slep si kao slepe miš. Sad, mali, sad! Dva sata! Pet sati! Sagni se i okreni se! Neka neko učupka tog malog. Tri sata! Lepa igrica, ali sad ćemo da igramo ćorave bake! Mali! Mali! Vidite, karate, utarci nešto ne vrede ako ne možeš da vidiš. Mali! Šta se dešava? Ovo je tako lako. Jedan sat. Pazi, sedam sati. Tri sata. Jedan sat. Pazi, šest, jedan. Mislim da je moja mama unutra, ali ima ogroman katanac na vratima i moramo da ga razvalimo, onda ćemo moći... Tajlere, samo sekund. Ne bi bilo najbolje da tvoja mama ugleda veliku zelenu kornjaču sada. Ti si obećao da ćeš se vratiti po nju. Sad idi i uzmi je, ortak. A šta ćeš ti? Pratit ću te, ali zapamti, ideš pravo u policijsku stanicu. Razumeo sam. Hej, prilično si dobar za jednog usijanog klinca. Ajde! Ajde, požurite, glupa bakro! Mama! Tajlere! Kako si uspeo? Kasnije, mama! Ajde, idemo! Da li mi to vidimo, gospodina slepog, zelenog i ružnog? Baš imaš petlju da razoveš nekoga ružnim s tom kravatom. E, šta? Ti vidiš? Da, vidim. A gledajući tebe, već mi nedostaje vreme kad sam bio slep. Ha, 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 ha.